Zdravo svima i dobrodošli u šer moj video, dobrodošli na moj kanal, ja sam Anđela. Kao što vidite po naslovu, danas radimo empty sve. Ja ispred sebe imam gomilu stvari želim da vam pokažem. Nadam se da mi je osvjetljenje ok, da vam se dopada, da je bolje nego da imam problem malo sa pozadinom, bla bla bla, bolje ću snimati na bijelom zidu dok sve lijepo ne sredim. Evo, hajmo počnemo sa emptizima, imam svašta nešto što želim da vam pokažem, pa hajmo da krenemo. Krenut ću prve dve stvari, imam ih još, samo što smo gaće i ja pobacali, u pitanju su Lili tuferi, najviše ih volim i nisu skupi, tako da toplo preporuke, lepi su, može lepo s njima da se skine šminka, čini mi se nekako bolji su oni, veći, ali ni ovi nisu loši. Iskreno vam kažem, za njih se najviše i hvatam. Druga stvar koju isto koristim, ovo je iz Lidla vlažne maramice. Njih volim, e sad kako se čita ovo, neću nešto da lupim, tako da bolje ne. Sljedeća stvar, ovo obožavam da jedem i svaki put kad mi se prijede nešto što nije zdravo, ja se uhvatim za ovo. Ovo sam stavila samo da bi vam pokazala, kad budem pričala o svojoj ishrani i zdravim snekovima, ovo ću vam pokazati isto. Organski čips od kisele jabuke je ovo, imate ih u Ideji, Demu, stvarno su jako ukusni. Sad ću vam reći koliko imaju kalorija, ovo ima 40 grama, u 40 grama ima 134 kalorije, odlično za jednu užinu, mislim da ne treba više. Šećera ima 28 grama, ugljenih hidrata 29, tako da, mislim, ok da pojedete za jednu užinu, jednostavno kad vam se jede nešto slatko i ja se uvek dohvatim ovoga. Ok, prelazimo na kozmetiku. Prva stvar jeste Afroditin šampon u utiscima novim proizvodima. Pričala sam vam u onom koji sad koristim uvek, ne znam naziv od čega. Rekla sam vam da koristim i od ove sa belim lukom i oni sa koprivom. Ove sa belim lukom je bio ok, međutim počela kosa da mi se užasno masti od njega. Tako da menjam ih. I on ima 1 litar milinog šampona. Još jedna stvar za kosu, isto sam spominjala u tim novim proizvodima da je ova maska mnogo bolja, Gliss Schwarzkopf Hair Repair Bonding Seal Mask Fiber Therapy. Šta da vam kažem kad unutra nema ništa, znači to je bukvalno do posljednje trunčice iskorišćena, najbolja maska i uvek ću se rado vraćati kada ne znam koju masku da kupim za kosu. Sljedeća stvar, isto sam spominjala u utiscima o novim proizvodima, ovo je Balea Vanilla, kupili smo je letos i od letos je koristimo, s tim da smo isprobavali još neke nove, ali ovo mi je omiljeno, ne znam nije od kada imam ove, baš ih dugo imam, dugo sam iskupljala, ali ovo smo nosili, čini mi se, ne, na more smo koristili drugu, ovo sam ja dobila za rođendan od drugarice, jeste. Ovo sam dobila od drugarice rođena, na muru smo nosili neku voćinu, čini mi se. Tako da, isto, tople preporuke stvarno su dobre. Da vidim da li ovo kaže da neće da isuši kožu. Isušivanje održava njen prirodni balans. Ne sjećam se da li mi je ovo isušivala kožu, ali ona mi nije ono da mi baš ne isuši kožu. U smislu da mi čuva tog isušenja. Imam jako suvu kožu, tako da... Ne znam, ne sjećam se za ovo, ali znam da je miris fenomenalan, vanila, nešto što obožavam. Sljedeće dve stvari jesu dva dezodoransa, Rexona Active Protect. Znate da sam fanatik Rexoninih dezodoransa iz razloga zato što su stvarno dobri, međutim, sada koristim ovaj bio i mogu vam reći da mi je bolji iz razloga zato što više nemam onako... Imala sam problem na pazduhu da sam imala onako začepljenje kao one potkožne bubuljice i stvarno je bilo onako strašno. Naravno, svi ti antiperspiranti zatvaraju pore i to je jako loše, ali šta da radimo, ne bi baš da smrdimo, jel? Tako da ovaj je bio odličan, međutim, eto, prešla sam na nešto prirodnije. Međutim, ovim nisam zadovoljna, ovaj je Kaća potrošila do kraja, nju je bio skroz ok, Nivea Protect and Care, 0% alkohola, ja ne bih baš rekla, zato što je mene ovo užasno peklo, bilo sveže, obrijan pazuh ili ne, ja sam imala problem s ovim, uvijek me peklo, nije me odgovarao, miris mi je bio
Ne baš najbolji, volim Nivejine proizvode itekako, ali jednostavno ovaj dezodorans mi nije baš nešto prijao. Elem, imamo dve micelarne. Da, ne, ovo je tonik, pardon. Prvo micelarne Garnier Pure Active, sećate se da je bila u jednom od mojih favorita, čini mi se. I obušavala sam je. Stvarno odlična. E sad, da li ću se vraćati njoj, ne znam, zato što, znate mene, ja volim da isprobam micelarne vodike, tonik i tako to. Micelarne vodike. Micelarne vode, tonike i tako to. Međutim, uvijek kada bih trebala da biram, uvijek bih se vratila nju jer je stvarno odlična i cijena je dobra, a i dugo traje. 400 ml ima, kaže za 200 korišćenja. Sljedeće je Aphrodite Young & Pure Refreshing Toner. Ovo kaže za normalnu ka masnijoj koži. Mogu da vam preporučim. Isto tako, dopada mi se. Sve vam kažem, ni ambalaža nije tako loša. Sada kad gledam, može to bolje, ali ono, Aphrodite kao Aphrodite ja obožavam kao brand, koristim njihove one mlijeka za telo, svašta nešto, dopala mi se ova, lepo čistila lice, međutim, jedna stvar, da bi očistila dubinsko lice, ja volim da koristim tonik ili micelarnu vodu koja ima alkohola, to ima ona Vunova i stvarno mi onako dubinski očisti kožu, ali to ne koristim često, to baš jednom nedeljno, dva puta nedeljno jer jako isuše kožu. E sada, imamo tri kreme za lice. Prva je ova Aphrodite, na nju sam hvalila na sva zvona. Dnevna krema, čini mi se da je od Nevena. Da, ovo je bila od Nevena, ništa nije ostalo, znajući mene, ja kada kupujem proizvod, koristim ga do kraja, dakle, nema ono kao, ostalo mi je malo, to se kod mene sve potroši, jako dobra krema, lepo hidrira, lepo osveži kožu, stvarno mi je prijala, bila je odlična, tople preporuke, čini mi se da je Bojana isto spominjala ovu kremu za lice. Još jedna mnogo bolja krema i brend u koji sam se stvarno zaljubila jer stvarno imaju odlične proizvode i moram da kupim onu umivalica plave, stavit ću vam tu sliku, odlična je. E, ovo se zove, znate ono kad bukvalno što se kaže oližete, ništa nema unutra tek. Ovo je zjajina krema sa krastacem, odlična krema, ona i šiša se osveži kožu, daju taj prirodan sjaj, ne umasti je, lepo izgleda na koži i stvarno dugo drži kožu svežom i to mi se baš dopada. Ima da piše da li ima zaštitni faktor, ne, nije ni važno. Idemo dalje, ovo je posljednja krema koju sam iskoristila, koju sam baš dugo koristila, međutim, nešto se meni tu nije dopalo. Imam isti ukus što se tiče krema, da ne volim da ima onako one fil maske. Ova krema mi je to pravila. U pitanju je Multi Active Biological krema za lice. Da, evo je. Dnevna krema za normalnu i mešovitu kožu, jedinstvena kombinacija svilinkaste teksturi, osvežavajućeg mirisa, dubinu hidrira, omekšava i štiti kožu. Oplemenjena ekstraktom nara, maline i ružnom vodicom. Da, miris je bio fenomenalan, međutim, stvarila mi je taj neki fil na licu. Ne znam zašto. U smislu, dopala mi se ova krema jer je davala taj, kao i sve ostale, sveži izgled, hidrirala je, ali i taj osjećaj maske i tog fila mi se nije dopalo. Prelazimo na maske za lice, kojih imam, itekako. Prva maska jeste ova Moisture and Freshness, odlična maska za lice. Odlična je, lepo je ishidrirala. Mene maska koja pecka, znači ne odgovara mi nikako. Imam jako osjetljivu kožu što se tiče takvih stvari, tako da mi ne odgovara svaka maska, ovo mi se dopada. Sljedeća maska jeste Balea Touch Mask Sweet Macarons. Ovo je maska, da, kao maramica je isto, drži se 10-20 minuta, ovo je samo za hidrataciju, isto mi se dopala, više mi se dopadaju i oni lavići nego ova, ali i ova je dobra. Sljedeća maska je Sadam Beauty-a Moisturizing Serum Mask, ona ima malo hialuronske kiseline,
Kaže da ne iritira, daje hidrataciju, iskreno kažem da, radi to. M Beauty maske volim, pokazat ću vam sada one koje koristim za stopala, ja se nadam da sam u fokusu. One koje koristim za stopala jer su fenomenalne, također i ova, baš sam zadovoljna. E sada, kao što rekao, da pređemo ove koje su za stopala, imam ih dve. Jedna je ono što kaže Ana, ljuštite se, dakle bukvalno se ljušte stopala. Ima ova koja je, da, ovo je Food Pack, ona je za, da kažemo, da ishidrira stopala, da lepo izgledaju, da ih nahrani i da izgledaju ovako kao čarapice. Evo ih, vidite. A ova koja ljušti stopala, koju ja obožavam i moram sada da je kupim, sad se setih sada pred ovo lepo vreme, prema što krenem da nosim otvorenu obuću. Ovo je za to ljušćenje stopala i njene su ovako obične. I da, posle, dakle obične su, nema nikako šaru. Ono što mogu da vam kažem jeste da rade to. Ja sam izuzetno zadovoljna ovim čarapicama, isto je M Beauty, prvo zato što su vam tako lepe noge posledno, meni je posle 8. dana su se lepo onako ljuštile i to se svaki put dešava kada se odmekne koža jer se ja tuširam izuzetno vrućom vodom, tako da stvarno su se onako lepo ljuštile i još sam ja onako skidala, malo izgleda gadno kada drugi gledaju, naravno vama valjda to nije toliko gadno kada tebi u pitanju, ako jeste šta da vam radim, ali ovo je stvarno dobro, sada ako želite probajte ih pred ovo lepo vreme da vam baš budu lepa stopala. Avon Care krema za ruke, obožavam ovonove kreme, jako su povoljne, a odlične, ove sa kogosom divno miriše, divno hrani ruke, sada sam prešla na neku drugu, ali moram uskoro da naručim neki top coat iz Avona, pa ću vam, pa ću naručiti vjerojatno još nešto. E da, ima jedna pasta za zube koja me dosta podsjeća na onu moju iz Italije koja nema kod nas, ona ova White Now, pardon, ovako, nažalost ona nje još nema kod nas, ali dobro. U pitanju je Blended with 3D White Looks, odlična pasta, potrošila sam je, bukvalno sam je iscepčila i stvarno je odlična, stvarno sve tople preporuke za nju, ima i boljih, ali ova mi se za sada baš dopala, međutim, ova pasta nikad neće da se nadmaši. Što se tiče šminke, šminku izuzetno slabo koristim u poslednje vreme, a to što koristim baš se sporo troši. Prva stvar, rešila sam i definitivno ću se vratiti samo da potrošim ovaj kameni puder koji imam, jel? Jeste Stay Matte, kao što vidite pukao je, tako da ništa ne mogu da odradim s ovim jer baš je onako pao i pukao je. Moj je bio Silky Beige 05, mislim da je to malo tamnije, vjerojatno sam je preko leta koristila. I potrošenje, u pitanju je Maybelline Age Rewind korektor, potrošila sam ga, nema ga više, jadan. Odličan je, sve tople preporuke, vratit ću se njemu jer stvarno radi dobru stvar. Međutim, sada sam prešla Catrice-ov korektor za kojim su svi ludeli jedno vreme i stvarno sam prezadovoljna njime, tako da dok njega ne potrošim neću kupovati nijedan drugi jer znate mene, ja pređem s jednom drugog i onda ovo izostavim. Tako da, to je to. Ljudi moji, nadam se da se ovaj klip svidao, ako jeste obvezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal. Ja ću vam snimati još ovih klipova, a ovo sve idu smeće jer je vreme, jer ova kesa stoji već 2 mjeseca i mislim da je vreme. Vreme je za novu kesu i za nove MTS-e, a mi ćemo ih vidjeti za koji mjesec. Nadamo se za jedan mjesec dan da će biti novih MTS-a. A do tada ja vas ljubim puno i mi se vidimo u narednom klipu. Ćao!